Pitali smo se šta mislite o ideji Fudbalskog saveza Srbije da dozvole Kinezima da igraju za našu reprezentaciju? Pa ja mislim da srpsku reprezentaciju treba generalno da sačinjavaju Srbi, jer to mi je negde ono kao ideja nacionalnog ponosa, kao što sve treba bude srpsko, tako da sam apsolutno protiv prijema stranaca u sve institucije, a i u fudbal isto tako. Njima nikako. Ne volimo, neka bude naši Srbijanci, neka igraju, šta će nas Kinezi da bude ovde? Pa nisu državljani naši, kako može da igraju za nas? Pa, ne znam. I ako je državljanin može, ako ne, ne može. Znači, naši dobri su, imamo dobri fudbaleri, imamo dobri i stručnjaci imamo dobro, samo što je slaba para, ne plaća se, zato. Drugo ne znam šta da vam kažem. To je već stvar fudbala, stvar sporta, to je više nije nas lično, običnih građana. Pa mogu da vam kažem nešto, da nije loša ideja ako ima naše državljanstvo, zašto da ne? Kad mogu ovi koji nemaju, mislim došli iz drugih država, uslovno rečeno, pa igraju kako igraju, možda će ovi bolje da igraju za Srbiju nego što ovi igraju sad trenutno. Ne, to nema blage veze sa životom. I bez Mihajlovića da ih tera da pevaju... Da, onu himnu? Da. Šta da pevaju na kineskom? Može i to. Da uče kineski. Radio